I pozdrav svima ljudi, u ovom smo klipu odlučili ja i Đorđe. Tu je se samo Đorđe, koliko sklačkov radi, toliko dobija para, pa i da krenemo u klip. Evo Đorđe upravo ovdje. Sada ne znam, malo će biti čudno da snimam, pošto bukvalno snimamo vani, kao što možete ispred naše zgrade, ovdje, to je ispred njegove zgrade gdje on živi. Evo ga ovdje, sad ne znam, evo ja snimat ovako ćete ja snimat, možemo? Ajde. Evo ovako će, ajde. Pa ovako, a nije vez, ja ovako, baš nemamo kamermana, je bajga. Šta je sad? Nije to to, ali nema veze. Ja nisam ni brojio ljudi koliko sklekova uradio, sam se pratio njega da li će uraditi sklekova, ja sam ja što ovako snimamo. Nemamo kamermana, znači kamermana uopšte nemamo, moram se ovako da snimam. Uglavnom ja ću mi sad dat pare, nemam, koliko imaš, imaš i 4 marki tu sitno? 3. 3, jel? Dajem 3 marki, daš 20 maraka, ajde. Evo ljudi, znači nije ništa namještajka, znači su ali 15 sklekova. Evo, znači ništa nije namještajka, tu je 20 maraka, kao što vidite, evo izvol, to je 20, ime 3. Ja ti ja zvinjam stvarno, sami možda da prepostavite da se trudimo nas dvojice, jer da nemamo kamermana, ali opet jebi ga, mislim da će vam svit ovaj klip, jebi ga, to je to. Vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav, čao. Rukama.